Lovočica se navađa pod planinu German, koja je brilo nekad 68 kuće, a danas ima negde okolo 11 do 12 kuće. Žena mi kaže da kad saka vo grad da žive, ja nemam uslovi za vo grad i si žena mi zamena. 89% ne veruju da kje da uspijemo da najde ženu da dovede i da ostane da živi ovdeka. Da živi ovdeka, možda kje najde za nekoj kratak period ili da ga povleče sa snjega, da ga odvede u grad da živi, da nekde tamo existira, inače ovdeka nikoja ne bi ni skoro nisi. Nešto da se raboti na temu ili Ukrajinka ili nekoj Albanke, a ljudi su voljni. Muž, ovi bećari već su zainteresirani, ne bira oni na kraj sada. Mnozina nosat žene od Albanije, ama ja ne sekam da zemam Albanka, pošto ne sekam da mene ovom vjera. Njare sa djeca vjeraj. Za te tepa djeta fatna. Ali zašto si iskočilo, zašto si iskočilo? Zašto si iskočilo, vidiš li, sekne lajevam.